Ovo je železnička stanica Staničanj. Iza mene je kompletna deponija, vidjet ćete posle i onaj drugi deo. Ovde su brojni kranovi, ima tu različitih mašina, ima dosta radnika. Evo sad ćemo da vam pokažemo kako izgledaju te pripreme za start. Start je bio jutro su 8 časova, tek se otvaraju poslovi. Evo, dolaze brojni automobili, Niš, Beograd, Vranje. A tamo se širi. Oni ovo zovu deponije. Zreis ima podizvođača. To su teške posle. Složeno. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je še za kren. Da će ovaj kran, ova dizalica da podigne. Eto kako se radi program.